Premijer Srbije Aleksandar Vučić je u pratnji predsjednika Skupštine grada Jagodine Dragana Markovića Palme obišao proizvodni pogon kao i novu halu od 10.000 kvadrata koja se ovih dana oprema kompletno automatizovanom linijom za proizvodnju nameštaja. Ponosan sam na činjenicu što smo danas posjetili i verovali li ne ova velika hala, ova nova od 10.000 kvadrata i onaj proizvodni pogon koji smo videli i upravna zgrada, sve to srpsko preduzeće na ovakve hale, velelepne, impresivne, naučili smo da grade strane kompanije u našoj zemlji, čak i ne ovako lepe. Reč je o srpskoj kompaniji Jela, koja se bavi proizvodnjom nameštaja, koja je investirala ogroman novac, 3,5 miliona evra za naše srpske prilike, uzeli su i dobili povoljan kredit od banke, država im do sada nije pomagala, verujemo da ćemo sada imati ne samo osnovu, već i razloga da im pomognemo pri zapošljavanju novih 60 ljudi ovde i 17-18% na godišnjem nivou rast proizvodnje i prodaje. To mu je omogućilo da investira ovoliko. Mi ćemo ono malo što kao država možemo da pomognemo, a za njega nije beznačajno, da učinimo i to pokazuje da naši investitori, da naši ljudi mogu da postignu odlične rezultate, ali je važno da se ponašamo tržišno, važno je da vredno i marljivo radimo. Onoliko koliko možemo, mi smo danas razgovarali, to ćemo da učinimo i po zaposlenima, ali i za samu investiciju, da vidimo kako još da pomognemo Jeli, jer mislimo da Jela treba da zauzima ne samo značajan deo srpskog tržišta, već značajan deo tržišta u celom regionu. Jela je porodična kompanija koja zapošljava više od 180 radnika. Firma je nastala kao zanatska radionica 1991. godine, a sada je to moderna fabrika za proizvodnju nameštaja koja izvozi na tržišta 14 zemalja sveta, poput Rusije, Kazahstana, Nemačke, Austrije, Grčke, Bugarske. Ono što mi beležemo zadnje tri godine, takav rast u privredi i takvu uspešnost, treba respektovati i u neku ruku zahvaliti ljudima koji vode glavnu politiku ove naše zemlje. Tako da sam zaista danas srećan i počastvovan vašom posetom, gospodine predsedniče, i verujte mi da će ova kompanija svake godine biti još veća i još bolja, jer jedan osnovni razlog zašto sam ja ovo sve radio je to što su moji mladi ovde, prate sve što ja radim i evo, na kraju beležimo rezultate. U delegaciji su bili i ministar privrede Goran Knežević, predsjednik Privredne komore Srbije Mirko Čadež, kao i jagodinski privrednici.